Lijep pozdrav poštovani gledalci iz Gradačca. Evo mi posjeti jednoj gospođi koja se zove Hatidža. Hatidža Kadić, Gradačac. Drugo su Tidža. A pored nje je njen komšija Ramiz. Kako bi je Šarić. Prič? Šarić. Mm. Ramiz Šarić. Ramize, ja koliko sam čuo, ona ne može ništa sama sebi da niti skuha, niti opere i očisti. Treba joj tuđa njega. Mentalno nije baš onako najbolje. Ali u kompletnoj ovoj situaciji u kojoj se ona nalazi, vi ste tu. Šta ste joj vi? Ja sam njen komšija. Znači, jedini komšija koji joj pomaže. Dođe još neko u mjesec, 10-15 dana, donese joj neki komadić hrane. I ja i žena joj sve čistimo, kupamo je, njegujemo je, vodimo je ljekaru. Prestavać je žena, čisti je, hrani je, kuha joj kad neko nešto donese. Što se tiče toga. Ovako, da nas nije, ona bi davno preselila. Ima li ona koga svoga? Ona nema nikoga. Čuo sam da ima nekog polubrata, ali ja ga nikad nisam vidio za 5 godina koliko ja nju čuvam, ja i žena. Znači, za ti 5 godina nikad nisam vidio njenog polubrata. Od kada je ona u ovakvom stanju? Pa ona je, ne znam da li ima skoro 3 mjeseca. Da ne znam ništa? Baš ništa. A do tada? Znala je, šetala je, dođe do mene, ja je odvedem sebi, prošeta sa mnom, ide u trgovinu, sama je išla pred trgovinu, narod je kupi, nešto je donese, ona to sebe ostavi, skuha, spremi i tako. A baš sad unazad u ništa. Vodili ste i ljekaru? Šta vodio su oni rekli? Vodio sam ja nju porodičnu ljekaru. Pošto sam vam objasnio gospodinu doktoru šta je s njom, rekao, moraš ti meni ispričat, možem. Ja sam imao sve objasnio, on je meni dao poziv da idem neuropsijatru. Ja sam dao termin neuropsijatru, isto mu rekao, kaže, ne moraš, ona dolazi, ja sam nju dojel, onaj termin, doktor je nju pregledao, da ću ti ja maramicu. Maramicu, evo ja ću. On je meni dao neke lijekove, dao mi je lijekove i ja nju dao, prije dao neke, nisu joj odgovarale. Ja sam njom odšao ponovo, bez termina, i on mi je rekao, ove ću ti ja dat, pokazat ću vam, ove ću ti dat lijekove i trošit ćeš kako ti piše na uputnici. I ja i danas dan te trošim. Sad joj je malo bolje naspram onih lijekova. U kom smislu bolje? Pa zna, rijed, jesam gladna, neću više, daj mi vode. A ona ne može ni da priča. Pa može da priča nekad, nekad hoće, nekad neće. Ovdje je lijena, ne znam ja šta je. Mm-hmm. Ona ima tu demenziju, dementa, znam kako se ptaču, ne znam kako se to zove. Da ona ne zna, nekad zna, nekad ne zna, sve zavisi i od ovog vremena. Znate, ako je dobro vrijeme, dobro se jedna ponaša, ako nije dobro vrijeme, nikako. Dobro, kažete vi joj pomažete, vi se brinete o njoj, ja. Otkud baš vi? Pa, da ti kažem, ja, prije jedna ženska bila kod nje. Jedna mlada osoba je nju čuvala, šta, da li je to tačno, da li nije, ja ne znam. Šta je bilo, kako je bilo, ostala je struja, voda, dužna. Ja sam to sve morao ići tražiti od komšija, naroda, moliti u socijalno, moliti u distribuciju, u komunalno da je prikuće vodu. Mi smo nešto sabrali i tako su dali. Umeđu vremenu kad sam ja to dao, mene su oni pitali, pošto su oni čuli, bil ti nju mogu paziti, čuvati, njegovati, dobit ćeš ti 220 maraka te kuće njake. Mm-hmm. Pošto sam ja na socijalno, rekao, ovdje što neću, no dobro bi mi došlo. I tako sam se ja i žena prihvatili nju. Kako mislite vi ste na socijalno? Pa ja nisam u penziji. Ja? I ja sam na socijali. Ja imam socijalnu pomoć, ja sam invalid. A invalid? Mm. Koliko imate te socijale? 130 maraka. Mm-hmm. A vaša gospođa? Nema ništa, ona je kuća domaćica. I vi živite... Vas dvoje živite od 130 maraka? Od 130 maraka, ja ne. Jel imate nekog svog? Misliš, familiji? Da, imam djecu. Imam ja, djeca su svako sebi. Jedan živi u Sarajevu, postanar, drugi tako isto, treći je sa mnom, ne radi nigdje. Pa kod vas ništa nije bolje. Mislim, po pitanju
materijalne financijske situacije. No, nije ništa bolje i kod mene, ja to s njih se snalazimo. Zato sam kao, eto, dok ona tako nju pazimo, čuvamo, čistimo i njegujem za ti 220 maraka. A da nije toga, i mi bi gori od nje bili. Jeste li se obraćali načelnik općine, Gradačac, Centru socijalne rade, bilo kojoj zdravstvenoj ustanovi, jer očigledno da ona osoba iz ovoga što možemo da vidimo, ne može sama sebi ništa, zdravstveno nije dobra, primanja nema. Jeste li pokušali na bilo koji način da je smjestite u neki dom za stare? Ja sam išao u opštinu i kad sam gore se pojavio, gospođa koja radi gore za načelnika, ona meni kaže moraš dati termin mjesec dana, da čekam termin. Aha. Ja sam njoj rekao, dobro, hvala, kad mogu doći na red. Kaže, sad imaju tih nekih problema, izbori i ovo, ono, kaže, to navrati kad možeš. Prije sam išao dok nije ovaj bio načelnik. Isto mi se tako desilo. Ne možeš kod njega sad, ne možeš sutra, ne možeš sad, odbijali me non stop. Međuvremeno, odem onda ja u socijalni rad, u socijalni. Oni meni kažu, ja sam to ispitao njega kako šta, kažu oni meni, državna zemlja, a socijalna zgrada. I ja njima kažem, dobro, nije problem. Možete vi onda, ako je to tako, da povećate bar njoj 130 maraka i meni pa da se nastavi posao. Kaže on, ne može, gospodine, tako je, kaže, kanton donio odluku. Ima li kakvi paketa, hoće li biti? Kaže, bit će za jedno mjesec, dva, sam ja dobio za nju paket. Jedan mali paket. Kad sam dobio za nju i za sebe sam dobio te isti paket. I nikad više ništa. Odvezem je doktoru prije 10 dana. Vidim, ne osjeća mi se dobro, nikako. Ja odem na doktorici dol, kaže, doktora nema, na odmoru je, na bolovanju. Kažem ja, pa šta ću ja sad, za ženom, nije žena u redu, otite, kaže, gore na hitnu pomoć. Ja odem gore i objasnim, kaže on, gdje je tu, kada, gdje se nalazi, ja joj se lijepo objasnim. Dođe medicinar. Doktor kaže, ja ne mogu napustiti ovo. Možeš ti nju dovesti gore? Kako mogu ja ženu prt gore uzove stepence? Ogromne su visoke stepence, žena će mi upast, pa šta ću? I ja sam niko ne mogu. Hajde, postaćemo mi jednog medicinara. Stvarno, došli su oni. Došli je medicinar tu, udario je jednu samo injekciju, da joj izmjeri pritisak. Nema, kaže od tog, zaboravio ponijetu, ja ne znam šta sad. Da li do uši ili ono se stavlja, ja ne znam. U međuvremenu kaže, eto, to je to, ako je bude, kaže, loše, a tu, kaže, ti dođi opet. U međuvremenu ja sam otišao kod neuropsijatra, koji je u meni prepisao ove lijekove, ću vam pokazat šta mi je prepisao. Sutra se njemu moram obratiti da mu kažem šta je, kakva ima reakcija, da li je dobra, da li nije loše. I ja, mislim, ona je bila blijeda, nisam mogao gledati u nju. Eto, sad joj dao smanjio, tablete joj smanjio, nisu veliki doze. I eto, ona se sad tako. Ali što je najgore, što ja nju moram bila svaki 20 puta, a nju moramo biti dnevno. To niti moramo hranu da se jede. Mora se žena doći da je presvuče. Opere, okupa je. Unese mi drva onda kada bude, da imam više, da nije kiše i snijega. Da to, ona ne može sebi ni naložiti. Ne smijem ja, bojim se, zapalit će. Pošto ona ima nožeg, zapalit će se, reko čačkajući vatru, spaće doli, zapalit će se. Onda ja dođem ujutru, usedam, naložim joj, do 5, 6, 7 sati joj naložim vatru i onda se ugasi. Kad je hrana u pitanju, šta smije jest, šta ne smije? Sve mi njoj donosimo. Što mi jedemo kući, spremamo, mi njoj ovdje isto donesemo. Prije 15 minuta žena pravila pitu, maslenicu, ja sam mu donio hranu. Znači može da jede? Može, ona da jede rukama, sama ona jede, nema nikakvih problema. Ona to jede, ja donesem doručak, ručak, večeru. Nekad neko donese ta brza hrana, što donese, ja ne znam ko je. Ne znam ko je, znam da je momak dovuče i ostavi tu. Doručak ima, ručak i večere nema. Opet ja i žena moramo donijeti. I doručak i ručak. Vama to novaca faktički ne može biti za njene pempase, za hranu. Pa ne može biti, ali eto, nalazim se nekako. Šta ti da kažem, nekad neko donesu. Pa jeste li tražili bar pempas za nju? Jesam, išao sam. Jedno 10 puta, ona meni kaže, zvala Crveni križ, Crveni krst, kako god hoćete. Nema, čim bude, ja ću vama javiti, vi ste prvi na spisku. Pa jeste se obraćali Crvenom križu?
Ma, znaš koliko se, u socijalno, ja nisam u križ, ne mogu, ja moram preko socijalno da ide. Jeste li bili u Merhametu, jeste li bili u Crvenom, eto kažete u Crvenom križu niste, jeste li bili gdje, bilo koje humanitarne organizacije obraćali se? Nijedne. Narodnoj kuhinji. Nemamo mi ovdje narodnoj kuhinji. A nema. Obraćao sam se svakom, pokušavao sam svašta, pokušavao sam čak da joj pomognemo sa onom korpom, pošto ima ovdje jedna velika trgovina. Pokušavao sam i tu ko hoće da joj ostavi bilo kakve hrane za nju, za humanitarne pomoći, ja sam rekao na šefici. Šefica, ne znam, neko je odobrio, jedan dan, nije ni bilo, 5 minuta, žena me zove, kaže, ne može Ramze, evo ja ću ostavi kupit za 20 maraka, malo hrane, pa odnes kući, ne da šef. Ne da šef? Da. U toj prodavnici. Ja sam sklonio šta ću. I do danas dani neko nekad nešto donese. I to možda u mjesecu nekad nešto donese. Prije ona sama ode pred trgovinu, ljudi odadnu i radila je sama, sposobna dok je bila, mogla je zaradi sebi. Koliko je njoj godina? 72, ja mislim. Ja mislim da je tako. Dok je bila zdravija, mogla je, a sad, pošto je bola, ništa. Ramize. Hoću da vam pokažem samo frižider kako izgleda. Da u njemu nema... Kamera. Da u njemu nema... Eto ti, otvorite. Da u njemu nema... Kriške hljeba. Da nije nas, ono kaže, ona bi trebala. Njega ne mogu upaliti. Zato zbog čega džaba mi vuče struju, moram plaćat, nema motre, ni ja. Maš WC, školjka samo stoji onako, sad ćemo pokazati. Školjka samo stoji onako radi ukrasa. Pod ova je propao ovdje. Ovoga nema, pošto je žena jedna nekad skinula da ona vidi sam ne može. Ovo je samo postavljeno ovako, kao vidiš. Znači, ona je pukla pozadnje. Znači, ona samo stoji tako bez vezi. Ništa, ona nema nikakvog slova. Ovo isto, nema nikakvog slova, ovo mora skinuti, evo vidiš. Ovo, to je samo reda radi stoji. Samo stoji radi reda. Nema nikakve ostavlje. A voda ima, sve ima, samo zato što nema, ko je napravio. Žena je okupa, ugrije, bolje. U lonus vode i ugrije, ne smijem upaliti, mora dojeti s puno stroje. A ne moram platiti 130 maraka njeni. Neki dan, eto, kad sam dobio sivo drvo, ovdje je propalo, rupe su ovdje ogromne. Na ovom tepiju. To je sve propast. Kauča. Ovo je stvarno propalo, popucalo sve. Sve popucalo. To bi ja nju sad, kad je ona povali se da legne, nju žena dođe povali da legne. Ona ne može, ona čita u noć, mora biti na jednoj strani. Znači, ili na desnoj, ili na lijevoj. Ne mogu joj otvoriti kauča. Ovo se ne može otvoriti. Tako ona spava. I kad dođe ujutru žena da je prevuče, da se prezbači, da što god je ufati, joj boli me. Ajde sjedite. Pa rekao, šta ćemo ti? A boli je tijelo, jel? Pa ne može, stalno spava na jednoj strani. Aha, na jednoj strani, a ona se ne može okrenuti sama. Pa malo ovo, ne može se razvući. A, ne može se razvući. Da se on može razvući, ona bi okrčila se. Pa znači sad faktički njoj je i krevet potreba. Kauč neki, eto. Ne mora biti nov, polovan samo da sad sačuvam. Šporet nikakav nije. Pogledajte što vam šporeta. Ja moram sjediti ovdje dok vatra, on je izgorio sav. On je sav izgorio. Puši. Kad uvijek pojedeš ovdje crno, vidite, pogledajte samo dimnjak. Kamera, samo, molim vas. Da. Pogledajte samo zidovi kako su od pušenja. Ne može šporet navalja. Što bi ja okrećio, ne mogu platiti puno, skupo je to za mene. Dobro. Ramize. Molim. Evo ako, ja inače kad dođem u posjetu ljudima koji su u potrebi kao gospođa, uvijek donesem nešto novca za te ljude. Od dobrih ljudi, od humanih ljudi koji pošalju meni i eto ostave na raspolaganje da ja odlučim kome ću da darujem te novce od njih. Ja ću ove prilike vama ostaviti za početak. Ja se nadam da će toga još biti, da će se ovom mom apelu za pomoć gospođi odazvati ljudi. Broj telefona ćete imati ispisan na video i svi vi koji želite da pomognete gospođi u ovom njenom jadu i gospodinu koji se brine o njoj, jer čuli ste, i sam ne radi nigdje, sin mu ne radi, gospođa ne radi, ima ti 120 maraka socijale,
I eto, kako ste rekli, 220 maraka od njene, kao kućna tuđa njega, ili kućna njega. Pomozite i ukoliko ima neko da želi da daruje neki krevet koji će odgovarati gospođi, ne bi bilo loše, također i šporet, jer imate drva. Kad izađete, vidite, ima još jedno 7 dana. Zato ima nešto još malo, vidio sam tamo. To je ložim po malo. Znači, onaj lonac čitav tamo što stoji gore, on pol dana mora biti. Ne, ja ne mogu više, neću imati. Ima, znači, 2 kutije drva i onaj lonac i ono tu. Nema više. Izvolite, ovdje imate 300 maraka. Te novce je meni poslala, u stvari poslali su Alija i Vahida iz Vražića koji žive i rade u Americi. Znači, Alija i Vahida iz Vražića koji rade u Americi. I iskreno mislim da će ovo biti, ajde da tako se izrazim, početak onoga što ja bi želio da se desi, a to je da se ljudi odazovu ovom mom apelu za pomoć gospođi i vama svakako koji se brinete o njoj, jer i vi znate da je vrlo teško naći danas nekoga da obilazi ovakve ljude za 1000 maraka mjesečno, a vi to radite za 220 i siguran sam da osim vaših potreba plus njene potrebe, pelene, to jeste pempas, hrana, kupanje, struja, voda i sve ostalo, to vama ne može biti. Kako se vi snalazite, ja ne znam, stvarno ne znam, vi to najbolje znate, ali humanih, dobrih ljudi ima još uvijek. I ja ne sumnjam zaista da se oni ovom apelu neće odazvati i da gospođi i vama zajedno sa njom se pomogne. Ne znam, evo ako ništa drugo, da se vama olakša briga o njoj. Ja se puno zahvaljujem gospodi koja je ovo dala i da je Allah dragi sačuva svih nameta. Hoću da kažem, da je iko htio prihvatiti za ove novce, to bi već za ove 4-5 godina koliko ja nju pazim, moja supruga, danom bi došao. Koje god su pitali u socijalno, niko nije htio. Uvijek se odazivao, eto ne mogu, imamo ovo, imamo ovo, imamo svoju obavezu, jedino ja i žena smo i najbliži i najviše joj pomažemo. Što god dođe ovdje, kogod šta donese, evo sad ću vam kako kazati, ako dođu drva, neko da drva, on gori strese, i ostavi samo tu na tom brijegu. Ja moram sad ići po gradu, tražiti ko će ta drva skinuti, složiti, unijeti i dovući gor. Ja to moram platiti od ovih novaca što ja i ona primamo. Da. 30 maraka da složim čovjeku. Ili ako dođu metri, moram platiti sječenje, metrica, unosenje, cijepanje. Odžak što se čisti, i to moram platiti. Ovo nije njena kuća. Ovo je socijalna kuća, kako sam ja čuo da je ovo socijalno. A državna je zemlja. Mm-hmm. Tako sam razumio od ovih ovdje komšija. A sad da ja znam, odakle znam, nemam pojma, nikad nisam nikog ni pitao. Dobro. Ramize, hvala vam lijepa što ste pristali da govorite za TV Živa istina. Želim vam zaista svako dobro i prvenstveno vama zdravlja. I evo, da vam se na neki način olakša ova vaša briga o gospođi. Hvala vam puno i kažem još jednom, hvala svakom ko može i ko ne može pomoći, neki dragi Allah nagradi. Stvarno ovo je ženi potrebno, sve u životu je potrebno. Osobito hrana, odjeća, grijanje, šporet, kauč, ona stvarno ne može ništa. Njoj je hladno hodati po ovom patosu. Šta ti kažem? Stvarno ona se i ne kreće. Kreće se ona kada ja uzmem, ja je uprtim i odvezem je radi malo zraka, da nije stalno zatvoreno prostor. Ja nju uzmem i izvedem je na dvorište, tamo stojimo 15-10 minuta, uvedem je, ako ona kaže mi zima, ja je moram vratiti. Ako ćete da vidite kako ja to nju vodim. Dobro, može, evo. Ajmo, snimit ćemo i taj detalj. Ajmo, ja ti malo prošetam. Ajde, ustani, vidite kako ona teško diže se. Ajmo, polako. Ispravi se malo, ispravi se. Ajmo se. Ajmo polako. Ajmo malo navliju. Tako. Ovako ja nju svaki puta dođem, izvedem je 15-20 minuta, budemo napolju, tu stojimo. Kada njoj zima, ona meni kaže, ajmo uvesti, idemo malo nazdrak da se prošetamo, znaš.
Moja kona, a tiđa idemo malo nazdrav. Gdje nam, ćemo vrat otvoriti, a? Hajde. Evo viš, mi nju, a nju izvedemo ako do ovdje. Ajmo. Ajmo se. I ona ovdje, ja nju izvedem. Ovaj, ona stoji tu ovdje ili ovdje ili tamo odvezem, prošetamo. I kad njoj zima, nju moram vratiti. Eto, to je sve što ona drva ima. Ništa više, to je ako mogne, nemoj dalje, nećemo dalje. Ovaj, to je mora biti 7-8, zato ja ne smijem puno da ložim. Ja se samo bojim da nada Bože, bude ladna zima i snijeg, ja ne znam kako će izdržati ona. A u zastepenicu, tako ja nju moram naći još nekoga da je ovaj, uvede sa mnom do kola, do taksija i to moram platiti ja. A kad je vodim u bolnicu, prijevoz kod doktora gore, dole, isto moram platiti taksi. Znači sve što je od ovih 130 milijuna jednokratne pomoći što dobijem, to moram platiti nju.